uzmemo jedno pivo, što je nemo sad kad pivo, trebali smo da uzmemo jedno. Medene mačkice iz Pančeva. Sedam devojaka i četiri momaka. U Vrnjačkoj banji nam je super, druga godina smo ovde. Zadovoljni smo i ekipom i okruženjem i svime. Vaša tačka plesna, je li tako? Latino kabare. Predstavljamo 30. godine. Vidimo se i sledeće godine, nadam se.